Još jedno izdanje emisije Teme do arene. Evo vidite, šetam, lagan sam, obukao sam košulju. Možete da pogađate, ne znam da li vidite ambijent, nalazimo se u Italiji. Da budem precizan, nalazimo se u Modeni, onako baš lepo zvuči i jeste tako. E sad, ne znam da li možete da pogodite ko je naš današnji gost, reprezentativac Srbije, ozbiljan fudbaler, ali Modena, to mi onako malo ne ide uz taj klub, pošto taj klub ne igra baš u ovom gradu. Eto, dao sam neke asocijacije, malo razmislite, uskoro ćete vidjeti sa kim razgovaramo u današnjoj epizodi. Lepi dan, to nam sve ide na ruku. Evo, baš je tu naš gost, slučajno ili ne, tek Filip Đurićić tu. Ćao, si dobar? Nije baš, ti? Za malo da kažem Fiću, ali nekako te svi zovu Fiću. Pa dobro, generalno da. Da. Generalno. Sad kažem, evo, obukao sam košulju, onako razmišljao sam, vi tu u Italiji ste uvek nekako elegantni, pa i ti si tako došao. Nekako je to normalno? Pa dobro, to je ono casual, što bi rekli. Italijani vole da se oblače lepo, elegantno, tako da ono, pređe u naviku i nije loša stvar generalno. Nije loša stvar. Da, da. Gradić onako, lepo mi izgleda ovo malo što sam video, ne znam da li da uđemo u kola, da se malo provozamo, pa da vidimo još. Možemo, grad je fenomenalan, tako da vidjet ćeš. Ajde. Zanimljiv je grad, ima šmek Modena, Maranello, ima veze sa Ferrarijem, sa Maseratijem, a najviše sa Encom Ferrarijem koji je urođen u stvari ovde, ili tako? Tako je, pa on je generalno simbol Modena, nema tu šta. Mm-hmm. Ovde mu je kuća, ovde je napravio Ferrari. Ono što vidimo danas, to je napravljeno ovde u Modeni i Modena je samo specifičan grad. Ono, rekao si Maserati, Lamborghini, Ferrari. Abarth, da spomenemo Abarth ili ne? Abarth. Može da se ušunje Abarth u... A može, ne, Abarth je neki džip, ono, ali... ali, znaš, ono, kad smo se doselili ovde, bilo nam jako čudno. Mm-hmm. Ono, malo pa Ferrari, malo da. Pa Ferrari. I posle 3-4 mjeseca se navikneš, ono, kad vidiš Ferrari, to je normalno nekada. Ovaj, neću da te pitam, jel voziš sportski auto, pošto znam da imaš troje dece i video sam da voziš ogroman auto jer jednostavno moraš. Da, pa iskreno, ono, voleo bih da vozim sportski auto, ali obaveze ne dozvoljavaju. Međutim, imam u planu, ono, razmišljam da uzmem jedan Ferrari, ali o tom potom vidjet ću. Dobro, mi ti želimo da ga uzmeš, ovaj, ali ako ga uzmeš, vjerojatno nećeš biti ovde, realno u Modeni. Da. Pa dobro, sreće je da sam upoznao u ovih 4 godine dosta ljudi, tako da imam neku prođu da prođe malo bolje nego neko normalnim putem kad bi išao da kupi taj auto, ali vozit ćemo ga sa zadovoljstvom gde god bio. Dobro, nisi mi odgovorio na pitanje gde ćeš ići, to ću kasnije da te pitam kad bude malo još opuštenija atmosfera. Evo, malo smo pričali šmek, Italija, kafa, imaju toliko stvari, fudbal, ozbiljni su za sve to. Koliko Italijani drže do sebe, koliko nekako brane to nešto svoje i na taj način prave neki imidž, a to i kola, naravno Ferrari, oni to kažu, mi smo Ferrari, ovo je Ferrari. Imaju te derbije, derbi sunca, derbi della Mole, da ne pričam derbi della Madonnina i derbi Italije. Koliko drže do te neke tradicije? Pa, tradicija je ovde broj jedan. Da. Znači, što se svega tiče, paste, kafe, fudbala, automobila, znači jako, jako drže do tradicije. Mislim, možeš i vidiš što je po gradovima generalno, jer gradovi su svi očuvani do maksimale. Yes. Jako je malo novih zgrada, kod nas recimo ima mnogo novih zgrada ovde, yes. Ako pričamo o Modeni generalno, možda jedna ili dve su napravljene u poslednjih 5 godina. No, nevjerovatno. Tako da, ono, drže do tradicije i to je ono što mi se sviđa. Ja sam živeo i u Holandiji, i u Portugalu, i u Engleskoj, i u Belgiji. Mogu da ti kažem iskreno da je Italija za život ono, van konkurencije. Da, u odnosu na te zemlje. Ma da. Da. To znači da ako bi ostajao, odnosno ako bi išao negde, postoji velika mogućnost da ideš, volio bi da ostaneš u Italiji. Pa da. Ono, pričali smo, rekao sam ti, imao sam i podu da nekih da idem van Italije, međutim, u dogovoru sa porodicom odlučili smo da ostanem ovde. To je jedan od razloga, drugi je... Poznajem ligu, liga poznaje mene. Stvorio sam neki imidž ovde, tako da ne bi morao da krećem ponovo od nule i ono, generalno liga mi se sviđa, stvarno je vrhunska.
Da. Da li postoji i taj moment porodice, eto sad si stariji, malo ozbiljniji, imaš i decu, razmišljaš i na taj način, oni su se vjerojatno malo prilagodili. I koliko se u tvojoj kući priča o fudbalu? Zašto te to pitam? Otac ti ozbiljno poznaje fudbal, bio je fudbaler ako se ne varam, to je ozbiljan. Da, jeste. Da. Eto malo reč dve o njemu, a i najstariji klinac, idemo tamo, ti je zaluđenik za fudbal, to da, je neverovatno. Ono, fudbal kod nas je ono 24/7. Preko utakmica, pa nini sličica i ostalih... Morali ste da mu zabranjujete sličice? Ba, da, ono, došli smo u tu fazu da ono, morali smo da olabavimo malo. Ali da. Generalno, sviđa mi se to. Evo i danas, kao što nas vodi sam ja trening jutros, mora sam gledam ceo trening jer to je jedan od zahteva. Jel ima talent? Pa ima. Mali je mnogo, to je 6 godina, tako da vidjet ćemo, ali ovo za sad što smo vidjeli sasvim dovoljno. Otac? Ali otac mi je ceo život u fudbalu, poznaje fudbal jako dobro, gleda fudbal s neke druge strane, rekao bih sportske strane. I sve ovo što sam napravio jednim dijelom sigurno je i zahvaljujući njemu. Generalno, on nam je usadio tu neku ljubav prema fudbalu, tako da fudbal je sigurno tema broj jedan kod nas. Italija, fudbal, to je nekako povezano, ali nekako, eto, nismo možda to rekli, mi smo u Modeni, sa Solo je potpuno druga priča, odnosno možemo da levo. Drugo mesto, ovdje ćemo levo. Da, ako je moguće, ne znam. Da. Ajde, probat ćemo. Se prave ovdje prekoš? Prave se, ali nije preporučljivo. Valjda te znaju. A, i nema, što se toga tiče. Ovdje protekcija ne postoji. Ili moguće? Ma, znači, veruj mi, znači, jako, može li. Ne, sad pričamo, ovo je za emisiju, tako da paziš da priča. Nema šanse, da, ma ne, Može. Ne bih ti preporučio da pokušaš. Pa ja ne bih, nego kad sam s tobom. Ali, eto, ta razlika me interesuje, na primjer. Bili smo u Rimu, bili smo u Milanu, Turinu isto, Napolj, da ne pričam koliko su zaluđeni za fudbal. Koliko su zaluđeni uslovno rečeno za fudbal u Sassuolu, pošto znam da nemate baš top navijača, realno. Pa nemam dobro, mi smo generalno jako mlad klub. Prvi put su igrali Evropu ono protiv Zvezde i to je ono, nama... Ja sam se prvi put susreo tu sa Sassuolom, znači nisam poznavao priču. Generalno, nemamo veliki broj navijača, možemo levo ovdje. To je što je u stvari, ono, da. Neki se šale da je nama korona dobro došla, jer smo igrali u egal uslovima sa drugim ekipama, ali rade ljudi na tome i mislim da će tek u godinama koje dolaze da naprave priču koju treba da se napravi. Ali sad, bez dileme, Sassuolo je uz Atalantu, mislim sad malo pričamo ti žargonom, nekako ovi kladioničari najviše vole da vide na listi Sassuolo i Atalantu, znaju da će biti golovre, znaju da je to jedan top nivo fudbala u smislu da se igra ofanzivno, da se igra na gol više. Pa to je, ljudi iz kluba su generalno, to nije slučaj. Projektovali se to jer kako privući navijači, kako napraviti dobru priču. Znači, ima ovih 8 klubova koji su vodeći i oni su morali nešto novo da smisle. I pojavio se De Zerbi sa idejom da se igra takav fudbal i protiv velikih i to je upadilo. Sassuolo je stvarno postao prepoznatljiv. I sad koji god mladi igrač dođe u Sassuolo, to je već 20-30 miliona. Tako da napravili su dobru priču i sve to ide u pravcu koji oni žele. Ja mislim da im je cilj da igraju Ligu šampiona u narednih 10 godina, tako da vidjet ćemo da li će uspjeti u tome. Pa dobro, narednih 10 godina to je dosta vremena, moguće da se ostvari. Pa jeste, ali gledaju dugoročno. Oni kad su počeli su bukvalno iz serije C, možda i serije D. Manjaneli kapitan je od samog starta tu i grade tu priču malo po malo. Pokojni predsjednik je imao dve želje, da igra Evropu i da pobedi Milan u Milanu, tako da... Da se to desilo? Problem je što smo pobedili prvi put Milan posle njegove smrti. Pa da, za vreme njegove smrti. I ti si, ja mislim, igrao dobro tu utakmicu ili protiv Intera si? Protiv Intera si igrao odlično? Jeste. Igrali smo 3-3, protiv Intera je bilo 3-3, ja mislim, tako da... Ali, uglavnom... U posljednjih 4 godine kad sam tu, ekipa ima ekstreman kvalitet i može da se nosi sa tim ekipama. I pogotovo dešavalo se da Inter sa Lukakom, Hakimijem i tom ekipom igra protiv nas na kontru, što je onako malo nelogično u najmanju ruku.
nije baš preporučljivo. Evo, spomenuo si De Zerbija, nekako je tvoja karijera išla u jednom odličnom pravcu, pa je malo na neki način stala, kao da se povratila sa dolaskom De Zerbija. Nekako ti je prijelo sve to što se dešava oko njega i taj sistem igre? Pa jeste. Ja sam imao, ajde kažemo, i uspone i padove. Sve je krenulo ekstremno dobro u transferu u Benfiku, Liga šampiona, gol u Ligi šampiona. Sa 21 godinom. Sve se nekako otvorilo, možemo vamo levo. I onda imao sam jedan pad od, da kažemo, 3-4 godine. Šta se desilo u Benfici? Ako se ne varam, to je bio Jorge Jesus. Pa da, jednostavno, klub me hteo i bio sam projektovan kao ajde kažem, jedan od vodećih figura kluba za budućnost, međutim trener nije delio istu ideju sa njima, tako da je ajde kažem, došlo do tog nesporazuma i na kraju se nije se baš završilo na najbolji mogući način. A posle toga onako išao sam nekom silaznom putanjom, nisam prihvatio tu situaciju kako sam trebao da prihvatim iz... Maserati ulica? Da, jeste. Pa ćemo vidjeti nekog Maserati? Pa možda, da. Izvini što ste prihvatio. Ima sam taj, tu neku, ajde, kaj imam stilaznu putanju što se tiče karijere i onda sam u jednom trenutku morao da podvučem crtu i rekao sebi imaš kvalitet, možeš da se izdigneš ponovo i krenuo sam. Upoznao sam De Zerbija, sasvim slučajno. Evo, možemo ovde da napravimo polukrug. Ovde je inače kuća Enzo Ferrarija i tu je sad napravljen muzej. Ovo žuto sve što vidiš, to je napravljeno na mjesto kuće. Jel? Da, i unutra kad se uđe tu su najstariji modeli Ferrarija iz 60-ih, 70-ih i to. Znači što možda da dođeš da uzmeš tog Ferrari ili ne? Pa ne, ići ću u Maranello, tamo su ovi mnogo... A i Cristiano Ronaldo je bio jednom Maranello, to je zanimljiva priča. Jeste. On tipa pred utakmicu je bukvalno došao, klopao u tom njihovom restoranu i kupio Ferrari. Sanjeli, da. Ono gledaš na Instagram, izlazi posta... Desno, izlazi post, a igramo za par sati i to. Neverovatno. Da, to su neki... Njima je sve dozvoljeno, generalno. Njima je sve dozvoljeno, ko nam u Srbiji. Da, skoro. Počet sam ti pričam, upoznao sam De Zerbija u Beneventu. Napravio sam taj, hajde kažemo, korak veliki unazad, jer opet Benevento u odnosu na klubove u kojima sam bio je mnogo manji i zahtevalo je da spustim ego i da odem tamo. Imao sam s njim sjajnu saradnju 6 mjeseci da sam se vratio na mapu. Posle toga sam izabrao sa Solo da pratim njega i ove 4 godine mogu da kažem da su bili jako, jako pozitivne. De Zerbi je top trener, otišao u Šahtjor. Mnogi kažu sigurno će trenirati Inter, Milan, sad ne znam za Juventus, da li Juventus ima neku drugačiju logiku kada dovodi trenera ili šta već. Ali mnogi kažu igra malo dosadan fudbal, mnogi se ne bi složili naravno sa mnom, kopira dosta Pepa Guardiolu, ali kao da je onako još više čuva loptu u posljednjoj liniji, štoperi čekaju do posljednjeg trenutka da napadači izađu na njih, nema problem da pola sata drži loptu, ja imam utisak u posljednjoj liniji, pa da onda krene napred kada se namesti neka situacija. Da, pa, znaš kako, možda za gledanje ponekad bude dosadno, čak i meni kad gledam snimak utakmice, dokle više, ali igrati je mnogo zanimljivo i samim tim što imaš posjet uvek od oko 80% znači da radiš pravi posao. Sad postoje raznorazna mišljenja što se neko voli da igra na tranziciju, neko voli ovako, neko onako. Ja sam se pronašao u tom njegovom sistemu i rekao si da... Ajde, da ne kažemo kopira Guardiolu, jer njih dvojica se poznaju. Igrali su zajedno u Breši, ja mislim. I kako je samim tim, ja mislim da su čak i u kontaktu i da... Razmenjuju mišljenje i ideje, tako da sigurno je perspektivan trener i jednog dana bez dileme vodit će sigurno ekipu koja će osvojiti titul. Stvar za njega, on ako bude osvojio titul, on će osvojiti na način na koji niko nikad do sad nije osvojio. To je ono što mogu da... U kom smislu misliš? U smislu igre? U smislu futbola. Jer uglavnom kad se ljudi bore za titulu, podlagnu pod pritiskom i onda igraju malo lošiji futbal, ali kod njega mislim da to neće biti slučaj. Ne odustaje. Evo, pričao sam jednu zanimljivu priču. Evo, uskoro stižemo da parkiramo pa ćemo se preseliti. Možda negdje da popijemo kaficu malo ili da budemo napolju, nije ni bitno, da završimo sa tim. Za De Zerbija
bukvalno imate automatizme u igri da kada vidite da je lopta kod vašeg golmana, ako sam ja dobro shvatio, i da je špic izašao na taj način koji treba da izađe, da se namesti ta situacija, iz totalne defanzive znate da ćete ući u šansu i možda dati gol. Da, pa znaš kako ljudi gledaju fudbal i onda kaže ovi vraćaju golman non stop, moguće kao da igraju napred, ali mi vraćamo golman sa smislom, ne vraćamo golman zato što smo se uplašili situacije ili ne znam, ili ne prepoznajemo tu situaciju, vraćamo golman jer želimo da napravimo prostor na drugoj strani gde bi mogli da napravimo neki višak i kod njega su akcije bukvalno isprogramirane. To se trenira do iznemoglosti i malo je teže što se toga tiče, ali generalno što se tiče ideje fudbala, mislim da bar u ovom, ajde da kažem, u ovom delu Italije ne može niko da mu priđe. Da, da nastavljamo dalje, zaboravio sam te pitati kako noga, kako povreda, nadam se da nije više povreda. Nije. Oficijalno protekle ove nedelje sam izašao iz tog rizika da se povreda ponovi, tako da to smo anulirali. Nije bilo ni malo lako, mnogo dugo je trajalo, mnogo duže od predviđenog, ali dobro, bitno je da sam zdrav, da to je ono bilo finalno. Mi smo nekako na areni se uplašili, pošto smo pronosili naravno utakmicu protiv Napolija, izašao si onako dosta rano. Bitno da se nije nešto gozilo u tom smislu. Da, dosta rano, prvi put sam izašao u 25. minutu. Iskreno moram ti priznam da sam se jako profesionalno ponašao i da nisam napravio nikakvu glupost, pošto je bilo onako normalno s jedne strane, ali bitno je da sam zdrav i izašao sam iz nekih drugih razloga, tako da to je ono primarno. Nećemo samo da pričamo. Nema više, dakle, Filip povredu, ali ajde za svaki slučaj mi da sednemo, jedan kafić da popijemo, kafu da ne šetamo mnogo. Evo tu ćemo. Evo, stigli smo. Čeka nas kafa. Imamo tu našeg čovjeka koji nam sve naručuje, sve radi, donosi nam video, kako to izgleda. Svaka čast. Dobra organizacija. Vrhunska. Ako ti nešto treba, on tamo čeka iza kamere. Par stvari hoću da ti pitam o reprezentaciji, naravno, ali pre toga, evo, pričali smo malo dok je bila ugašena kamera, kako nije baš lak put za fudbalere. Doduše, ti si u svim mlađim selekcijama igrao odlično, ali je zanimljivo da si, na primjer, iz srpske lige sticama okolnosti otišao u Manchester United i tamo imao priliku da treniraš sa Cristianom, evo, nabrojat ćeš ti sa kim sve. Da, pa da, jeste bilo neobično. Igrao sam neki turnir u Izraelu, ne znam ni koje godine, više 2006. 2007. I scouti Manchestera su došli da gledaju jednog mog kolegu. Nekog drugog? Da, mislim, mogu da kažem, Šilju Pešića su došli. Može, da gledaju, kako se zove, međutim, ja sam odigrao turnir na vrhunskom nivou, bio najbolji igrač turnira. Ti si znao, pa si provocivao kroz noge. Da, bio sam totalno opušten, ono je to. Nisam bio pod pritiskom i ono, bukvalno 7 dana posle toga, mislim, Manchester United poslao poziv da budem gost 7 dana, radničko izobrevoce, ono, stvarno, mislim, nerealna priča. Otišao sam tamo, moram da se zahvalim Nemanji Vidiću jer me dočekao, spavao sam kod njega i stvarno pamtim taj period, onako, ostao mi je urezan u sećanju i najfascinantnija stvar je to što sam trenirao s prvim timom. Otišao sam s nekom idejom da ću trenirati sa drugim timom, sa mlađim kategorijama, međutim, jedan dan izlazim na teren, Giggs, Rooney, Rio Ferdinand, Cristiano Ronaldo, Anderson je tad bio jedan od mlađih, stvarno ekipa ludnica. Adem Ljajić je bio pre mene tamo, iskusio sve to, potpisao čak i predugovor, ja mislim, i posle toga sam ja otišao, prošao sve to isto, tako da stvarno iskustvo nenormalno pozitivno. I uhvatili su te na jednoj utakmici, ako se dobro sećam, postoji slika, verovatno sad može ko hoće na Google da nađe, slika ti, Jose Mourinho, ne mogu da se setim ko je bio treći. I treći je bio Solskjaer, jer je Solskjaer bio tada trener drugog tima. Niko nije ni znao da sam otišao tamo. Utakmice, mislim da se prenosila na RTS-u i šta već, i ono, ljudi gledaju utakmicu i zamisli, vide mene pored Mourinha i Solskjaera i ono, rekao sam ti, Facebook je blokirao u tom trenutku od zahteva za prijateljstvo i ostalo. Ali stvarno, ono, jedno pozitivno iskustvo i, kako bih ti rekao, ono, jako mi, pomoglo mi je u nastavku. Kako namestiti glavu, eto, bio si u Manchesteru, verovatno su ti spominjali mnoge druge evropske klubove, jesu sigurno u tom trenutku, ti koliko imaš godina, vratio si se u Brenov za treniraš,
Kako si uspeo da ostaneš fokusiran? Pa dobro, bilo je malo čudno. Uh-huh. Iz ove perspektive čak sad gledam, sjajno sam to podneo i sjajno sam sve, ajde, odradio. Jer, ne znam sad, možda nisam bio svestan u tom trenutku svega toga. Ono, ja sam voleo fudbal, igrao fudbal zato što mi se igralo, da. Ali onda ću ti jednu tajnu, dok smo pregovarali uh-huh. za ugovor i to, kako se zove, agenti i otac, to bili su svi da potpišem ugovor. Ja nisam teo, kako se zove. Za Manchester, ono, tipa imali smo, dok smo razgovarali u ugovoru, ja sam imao jednu želju, to je da se vratim u Zvezdu, jer je tad Ivić pravio ekipu u kojoj je hteo da dovede mene, Daniela Aleksića, Darka Lazovića. Mentalno Daniela Aleksića. Da, tako je. Imali su neki plan. Mislim da je Jugović u tom trenutku bio u klubu. Međutim, od svega toga samo je Darko na kraju potpisao i ostalo na tome. Znači, bukvalno si ili birao bi pre Zvezde od Manchester u tom trenutku? Pa, dete sam bio Zvezde, ono, sad mi je bio da igram na Marakani. Mislim, Manchester i sve to wow, ali ono, to mi je bio, ono, kako ti rekao, nisu me gledali baš normalno moji u okruženju. Ali realno da u jednom trenutku dođeš u Zvezdu, za koju godinu ili ne? Pa mislim, iskreno, sad iz ove perspektive da nije. Baviko si se novo na život, vidite. Da, ne, pa jednostavno, ako ne mogu da pružim najbolji fudbal u najboljim godinama, mislim da nema potrebe da dolazim, jer opet zauzimao bi mesto nekom mlađem i mislim da Zvezda živi od prodaje generalno. Tako da iz te neke perspektive ne bi, imam neku, iz moje neke želje bih, ali mislim da generalno nije realno. Reprezentacija, uvek pokušavam da preskočim ona dva, tri klišna pitanja, ali nekako je nemoguće, pošto se mnogo toga promenilo u reprezentaciji od kada je došao mister Stojković, kako ga vi već zovete. Da. Mister. Ne, pa sigurno se mnogo toga promenilo. Vidi se po atmosferi, vidi se po igrama, vidi se da po plasmanu na svetsko prvenstvo. Mislim da je atmosfera generalno oko reprezentacije mnogo, mnogo pozitivnija. Ljudi veruju u nas i stvarno smo odigrali neke utakmice na sjajnom nivou. Sigurno zasluga mistera i sigurno da smo osetili tu neku pozitivnu energiju koja je doneta njegovim dolaskom. Da, evo baš se sad sećam, vraćam film, ne mogu da setim koja je utakmica, ali sećam se, bio sam kod kuće i žena i ja gledamo reprezentaciju i vidim formaciju, ti na desnom beku, kažem, šta je on, šta će Filip Đuričić ovde? Ja kažem, dobro, možda je greška u formaciji, kažem, ne može da bude greška, tu su svi poređeni vezni futboleri, on igra desnog beka, odnosno desnog fullbeka. Pa dobro, koliko si ti vezni rađen i ja sam. Ti još više? Da, šalim se, ali ono... Ništa, generalno... Kako je to bilo? Kako su ti objasnili da ćeš to igrati? Pa, znaš, igrali smo utakmicu protiv Katara, koju sam odigrao dobro. Bio sam u formi u tom trenutku. Mister je odlučio da igram desno, najde kao tog fullbacka. Iskreno, svašta sam igrao u karijeri, i zadnjeg veznog, i polušpica, i špica. To nisam imao priliku da igram. Pogotovo, igralo se protiv Irske. Oni su onako fizički dominantna ekipa. Dosta počeo, ali Mister je verovao u mene, verovao je da to mogu i... Stvarno, odigrao sam dobro utakmicu. To nam je možda jedna od boljih utakmica koje smo odigrali u poslednjih, da kažem, godinu i po dana. I ono, ne znam šta bi ti rekao, bilo je jako čudno kad je izbacio tablu gde je ispisano moje ime na desnom boku, svi su se pogledali onako malo čudnikavo, ali... Jesi pitao je li to tako, šta, koji su mi zahtevi, pa, defanziva? Pa, realno, ono, pričamo stalno i o taktici i o svemu, ono što je bilo bitno, znam da igram fudbal, pozicija je manje više, ajde kažem, nebitna i ono, sećam se da mi je rekao samo da imam dobar stav, da dam sve od sebe, pa kako se zove, ono, ne može da bude loše. I da. Ispostavilo se da je bio pravo na sreću. Yes. Jel ti više odgovore da igraš desno ili da igraš na kontra strani, ovako generalno pričamo, koji ti sistem najviše odgovara, nebitno da li je u pitanju klub ili reprezentacije za tvoju igru? Pa realno odgovara mi 3-4-2-1, da igram polu levo ili da igram 4-2-3-1, da igram iza špica. Ali generalno mogu da igram i levo krilo ili da igram tu, što bi Italijani rekli, mezzalu u 4-3-3, malo ofanzivniju. Kako mezzalu? Mezzala. To je znači u klasičnu 4-3-3, onaj polu levo ili polu desno. Ali, dovoljno sam iskusan i sad već ne razmišljam o poziciji mnogo. Kad sam bio mlađi, ono, mnogo me to remetilo i ego ti nije dozvoljavao, ono, kao, zamisli da mi neko pre 7-8 godina rekao igra desnog beka, verovatno bi otišao do njega i rekao bi kao, znaš, ako ne moram da ne bih, ali sad iz ove perspektive mislim da, i to je jedan plus generalno. Jest.
Evo da spomenemo još malo reprezentaciju, Portugal, kakva je atmosfera bila pre utakmice uoči tih dana i na samom meču? Znaš kako, ja sam kuburio s povredom da, i onda zato pitan, on osjeća se katastrofa loše, pokušao sam da se vratim svim silama. Međutim, u jednom trenutku na treningu sam probao, nije išlo i morao sam da donesem odluku. Odluku koja mi je jako teško pala jer sam znao da ćemo ih tući dobiti, u Portugal. Da. Sjećam se da smo stavili na vratima slačionice i kako se zove, ono, najžalije mi što ne idem, zato što ih dobio. Nebitno da li ću igrati, da li neću, ali zbog te moguće atmosfere... Moguće da ste bili svi tako sigurni? Pa ne znam, mislim. Jednostavno, ono, imaš te neke osjećaje koje... Ja u 90% slučajeva pre utakmice znam već kakva će utakmica biti, tako da, ono... Ono, to je ne znam da li je to unutrašnji osjećaj ili možda iskustvo, ali jednostavno je tako. Da. E sad, da poredimo De Zerbija i Dragana Stojkovića, ok, to je sada selektor, ovo je trener Šahtjora. Čiji ti stil više odgovara? De Zerbi, svi znamo koliko položa na nekoj taktici, video analize verovatno do iznemoglosti, a Dragan Stojković potpuno druga priča. Da, pa više sam za ovu reprezentativnu varijantu. Šalim se stranu, kako se da je. Dobro, drugačije, ne može se porediti jer... Da bude Dragan Stojković, a da mu De Zerbi bude pomoćnik. Da li bi to bilo i da? Ne, verujem. Ne. Ovo, kako se, znaš zašto, ovo, drugačije je mnogo. Ovo je reprezentacija, tu smo 10 dana, totalno drugačiji pristup, ovamo smo u klubu. Mnogo se radi na drugačiji način, ali ako bih morao da biram, više sam za, za reprezentaciju Dragana Stojkovića, jer opet, ono, stvarno je... Na stranu što je veliko zadovoljstvo i čast igrati za reprezentaciju, ali stvarno sad uživamo dok smo tamo. To je jedna bitna razlika i mislim da je to najvažnija stvar. Šta pričate između sebe? Eto, uvek dajete neke, da kažemo, politički korektne izjave. Ali šta pričaš sa, ne znam, kim se družiš u reprezentaciji, šta ćemo uraditi u Kataru? Mislim, pretpostavljam ćeš ti ići ako budeš zdrav. Dokle možete da dogurate? Ili imate neke ovako interne ambicije, možeš nešto nam otkriješ? Pa, znaš kako, iskreno, ne pričam mnogo o tome, jer mislim da već svi imamo mišljenje koje je formirano na sličan način. I mislim da svi verujemo da možemo da prođemo nekako se grupu. Tako da, ali, kao što nismo ni... mi o Portugalu nismo pričali, ali smo, kako vidim, verovali da prolazimo. I to je sjajna stvar. Svi smo generacijski... blizu, mislim, ja sam jedan od najstarijih što ti dosta toga govori, da. tako da imamo jednu pozitivnu sferu, mislim da to treba da iskoristimo i najbitnije imamo kvalitet, to je broj. Bez dileme. Evo, rekao si, znaš otprilike kako će neka utakmica da se odvije, da se odigra, u kom će smeru ići, kažeš jedan si od najstarijih, šta ćeš posle karijere raditi, ćeš možda biti i trener, malo razmišljaš o tome, otprilike znaš u kom ćeš smeru ići? Pa razmišljam, iskreno razmišljam, ali planiram da igram fudbal još jedno 5-6 godina i da, da se malo, pomalo odvajam, ajde odvajam te vode da prelazim, jer ne znam, teško mi je i sad da razmišljam o tome, ali generalno više volim da sam na terenu i da igram, pa čak i da grešim i da loše igram, nego da stojim sa strane i da dajem instrukcije. Tako da vidjet ćemo, ali mislim da fudbal na koji gledam i dosta toga sam prošao, da će mi to pomoći dosta ako se odlučim da jednog dana budem trener. Da. Agent neću sigurno biti, to je jedino... Što? Pa, generalno, to je posao koji najmanje aj, kažemo, gotivim u svetu fudbala. Tako da, ono, ako budem bio u fudbalu, bit ću sportski direktor. Pa, da, sportski direktor, okej. Okay, to je za tebe malo da. Košuljica. Pa, dobro, jeste, ali... Naviku si sad u Italiji. Da, jeste. To. Pa, dobro, i naučio sam dosta toga od njihovih sportskih direktora. Iskreno ti kažem, nisu ni izbliza onome što vidiš kod nas. Da. I generalno postoje određeni kodeksi ponašanja, ponašaju se... Mislim, i generalno ne znam da li to postoji kod nas, ali ovde, da bi bio sportski direktor, moraš da prođeš obuku za to. Obuku moraš da prođeš? Da, moraš da dobiješ licencu. Da, jasno. Hvala ti puno na ovom razgovoru, hvala ti što si nam malo pokazao. Modeno, onako, bilo je baš prijatno, moram ti reći. Drago mi je, kako se, drago mi da ste videli Modenu, jer generalno svi pričaju o Firenci, Rimu, Milanu, a Modenu ovako zapostavljaju, a nadam se da... Meni se iskreno najviše svidao Maranello zbog onih automobila. Dobro, jeste. Ima svega i svačega ovde, tako da veliko mi je zadovoljstvo što ste bili. Volio bi da kažem, vidjet ćemo se za godinu ili dve, možda u Modeni, ali realnije na nekom drugom mjestu. Pa jeste, u ovom trenutku ostalo još...
ajde kažemo, kolo do kraja i mislim da je moja misija ovdje završena, ali bitno je da se završilo onako kako smo želeli. Hvala puno na ovom razlogu. Hvala vam. Da, to je bio Filip Đuričić, srpski reprezentativac. Sada vidjet ćemo kada se bude puštala ova emisija, da li još igrač sa Sola ili slobodan agent, ali u svakom slučaju reprezentativac Srbije. Pratit ćemo naravno što radi Filip Đuričić, pratit ćemo i reprezentaciju Srbije. Tako da ostanite uz naše kanale i uživajte u našem programu.